Umesto jutarnje poruke, Manobo je dobio ogromnu larvu i odmah su shvatili da ih očekuje neprijatna borba. Dina je zgrožena i odbija da jede insekte, makar to značilo da će izbaciti iz plemena. Nemo, neću to da jedu. Živu poruku je dobio i Gadang, ali su se složili da se za imunitet plemena moraju svi žrtvovati. Kad je u pitanju imunitet da se zaštitimo plemen, bilo koga od nas, ja ću ga pojesti i živo. Međutim, pobedu na borbi odnosi Manobo i heroj dana postaje Dina. Za to vreme, Gordana i dalje samuje na ostrvu duhova i priželjkuje povratak u pleme koje ju je izbacilo. Nedostaju mi ljudi iz plemena. I dok je žuto pleme uživalo u svojoj pobedi, u Gadangu su se tražili krivci za težak poraz. Luka je u fazonu kako je on glupak i kako je on glupander i kako smo mi glupanderi. Ko će biti izglasan na njihovom prvom plemenskom savjetu? Osjećam kao da imam... Ne. Samo ova, ovaj dio. Aha, osjećam ovdje. Znaš da i meni to juče. A ti gledaš? Znaš da će... Možda komarac baš tu upali. Trip, znači pa... Trip možem do bola, da. Trip, znači budim si kao... Sad si naša Ana, imaš i pitanje. Sad ti njoj daj da te gricne. Ne, ona sad tipa tebe. Jeste vidio odatle? Da vidim još nas. Veri mi, vidi se što se mogu ostati. Kuhirmo. Bože, da li je moguće na pustom ostrovu silikon i ustima. Prirodni silikon. Sada će mi se veće. Veće je sad kad vidi ti gričiš. Sada višnja. Vidiš ove tvoje sandale, pošto je ona obula moje. Ej, a znam si da furaš to tako non stop. Ne znam šta ti radi, Luka. Luka mi gritkao. Vidi ga kako je nasilje. Kad bar imalo gledalo, pa znaš kako mi se sviđa, možda ideš pitne malo kad ti vratim. Daj, veće. Sad ti se veće imaš. Prvo će ti zatvori sinus, pa onda oko. Prvo će ti zatvori sinus, pa onda oko.
kaže, o, matore! Sam ustane i kaže, o, matore! A daj. E, znaš šta, ostavi je... Kaže, Nemanja, sve ove ribe za ručak. Sve ribe ove ćemo za ručak. Sve ove ribe ćemo za ručak da spremi. Ja ne znam, ćemo možda i pojma. Bila je još jedna, ali je ostalo samo meso od nje, neka već je odludala, skroz vam reši. Pazi, dobro, ja smo upecali bar jedno za samopouzdanje, jer bit ću valjda posle ovdje. Da je 20 takvih pa da jedno. Ja sam upecala skroz umre. Je bila mrtva kad ste izašli? Da, da. Druga je bila ogladana cijela. Što je ovdje? Kost. Pojela je drugi ribu. Aha. Prvo je bila baš ogladana, znači do glave skroz. Koja od vas ima čušaj po ribu? Dule. Dule, ti. Dule, ti si glavnja sumničar. Tu ribu, to i ubaciti samo malo u pirinač, da se prčista pirinča zajedno. Šta imamo ljede ribice? Evo čistimo i kao kome zapadne, ja? Da. Aj bre, ej, ne. Nego ribicu uzmemo, rastavimo i sjećamo meso na sit, nek' sve bacimo u pirinač, tako po malo meso nek' bude u pirinač. A mora to... Mora to što sam ja govorio. E to nek'o. Da, ja zbiju da gaš da cijelu ribicu. A mora se očistiti od... Sve te i pesi. Očistio mi nema, kad znači nos. Naš, nos. Gori ljubav, puna klama. Okej, pa to je baš neko turbo folk. Turbo. Ti puno turbo folk pesmi znaš. Ne. Živim u Bosni, moraš da nalazi nekada mi imaš nešto. A to nije turbo pesma, to je Zdravko čovjek.